kadare šutiske, tu se negde smesti, pričat ćemo još. Odmah po kovera da vidimo ko je sledeći, ko napušta elitu. Hvala. Ognjene Ana, naredna osoba koja napušta elitu je... Hvala, Dušice. Hvala. Od nas hvala, od te osobe. Ne verujem baš. Pa nismo mi krivi. Pa nismo, ali... Publika, publika to bira. To svakako, publika je odlučila ko će ići u superfinale, ali publika odlučuje kojim redom će ko ispadati iz superfinala. Ko ćemo sve Ogi da podignemo sada već. Ajmo na nožice lagane. Imamo najboljih četvoro. To su Maja, Anita, Anđelo i Aneli. Ne znam da li ste ovo očekivali, ne znam šta ste mislili da će biti. Vi ste glasali, vi ste omogućili da ovih četvoro budu najbolje plasirani i da imaju najviše vaših glasova. Ali, posle ovog preseka, jedno od vas četvoro ima nešto manje glasova od drugih. Tako da, jedno od vas napušta elitu kao četvoroplasiran. Ana, kako ćeš da ih spuštaš? Pa, evo, sada razmišljam kojim redom. Koga spustiti. I ko u ovom trenutku nije ugrožen. Osoba koja nije ugrožena u ovom trenutku i koja neće napustiti Rajsko ostrvo trenutno, osoba koja može da sedne u ovom trenutku je Anita. Anita, svesna si da u džepu već imaš treće mesto. Čestitam. Hvala i neka pojača i još jače, još više. Pa vi hoćete pobediti, uzmete sve pare, bre, šta je ovo? Samo malo, ali to je nas dvoje, tako da, samo jako. Hajde da vidimo ko još ima zasigurno treće mesto. Da. Osoba koja isto neće u ovom trenutku napustiti Rajsko ostrvo i koja se u ovom trenutku neće pozdraviti sa svojom podrškom. Osoba koja može da bude mirna do narednog preseka. I osoba koja u ovom trenutku može da sedne i da se pridruži Aniti i pozove glasače da nastave da glasaju. Je Anđel. Hvala ljudi, hvala vam. Ognjene, ostavljam ove dve lepotice da stoje i tebi da ne tako baš sjajnu. Da. Nevjerojatno, jedan par je opstao i ipak jedan muškarac nastavio dalje. Aneli, Majo, šta da kažete u ovom trenutku? Jedna ostaje treće mesto, jedna ostaje četvrto. Mislim, minimum treće koja ostane. Svakako veliki uspeh i meni je zadovoljstvo što sam dogurala do ovde. Naravno, kakav risak. Ovo je sam vrh, tako da čast i zadovoljstvo mi je što je ovako na kraju sve ispalo. Također, Ognjene, za mene ovo veliki uspeh. Eto, Maja tu godinama i ni dvoje, ja sam prvi put ovdje.
Sa Majom sam imala baš velike sukobe, onaj, ali eto, mislim da već četvrto mjesto za mene je neka, ajmo reći, pobjeda, tako da očekujem da odim. Devojke, čestite vam stvarno, mislim, doći dovde, dogurati dovde, nije mala stvar. Samo ući i biti deo elite nije mala stvar, s obzirom da znamo koliki broj se prijavi da. I želi da bude deo. Malih dogura u super finale i sad ih ostaje samo četvoro. Dakle, poštovani gledaoci, u ovom trenutku, mislim, saopštit ćemo šta ste vi odlučili, da li Maja ili Aneli napuštaju super finale. Da li ste glasali za Majinu priču, njenu energiju, njenu vrcavost, lucidnost, njene događaje, njene avanture ili opet neverovatnu priču Aneli u ovoj sezoni od ljubavi i teških trenutaka, ludnice koja se desila iz polja. O, kreće neki vetar. I vetar je krenuo. Da. Da. U skladu sa situacijom. Situacija nije ni malo laka, ali ovog trenutka četvrto mesto u eliti. I kreće put podrške pa put studija, zauzima osoba koja se zove Maja. Vidimo se. Hvala. Majo. Hvala svima. Brzo ćeš saznati šta se dešava sa Stanislavom. Hvala svima što ste glasali, zaista mi je drago što sam ovde dogura. Svaka čast. Volim vas. Ćao. Što vetar kreće već? Da.